Zdravo ljudika, ako ste dobrodošli u novi vlog, kao što ste mogli da vidite na početku vloga, uvila sam kosu i baš sam onako htjela blage lokne, mislim da čak ni ne vidite ako je kontra svetlo. Onako čisto da imam neke talase, bilo mi je dosadno, tako da sad imam lokne. Danas sam iskreno bila baš produktivna, ovdje je moj planer i napisala sam bukvalno sve što je trebalo da uradim. I čak sam uspela da snimim jedan YouTube video. 3 TikToka. Htjela sam 4, ali jedan je trebao da bude s krsmanom, on je htjela da snimamo, tako da to je propalo. I napravila sam 3 slike za Instagram, tako da jako sam bila produktivna, pritom ustala sam, oprala kostu, uvila je, našminkala se i tako i ovo je produktivno obzirom da smo u karantinu. No, nebitno, dobrodošli kao što sam rekla u novi vlog, ne znam šta će biti u ovom vlogu, šta će se dešavati, ali snimam vam sve kao što sam obećala jer vas zanima da vidite šta ja to radim u kući i malo behind the scenes, tako da to je to. Karica mi je preporučila seriju Elite, ne znam da li ste gledali, čula sam da je jako dobro, tako da gledat ću je i daću joj priliku. Ljubim vas puno pa se čujemo posle, ćao se! Upravo sam završila prvu epizodu Elita, reći ću vam nešto više o njoj kad pogledam malo više epizoda jer ne mogu da sudim na osnovu jedne epizode. I još jedna stvar. Ono što radim kao nenormalno jeste igram ovu igricu Pet Paradise i to sve zahvaljujući Nađi Stanović koja je snimila video gdje je pokazivala neke stvari iz našeg djetinjstva i ovo je bila jedna od stvari o kojoj je pričala u pitanju igrice, dakle Pet Paradise koju smo svi igrali kad smo bili mali. Ako ste moje godište, recite mi da li ste i vi igrali ovo na Facebooku jer ja ne znam iskreno osobu našeg godišta koja ovo nije igrala. Tako da eto, ovo su dve stvari koje ja radim i to je to. Odoh da pustim drugu epizodu pa se čujemo. Bilo dosadno i uzela sam da snimim moj prvi TikTok dance ikada i ne znam kako će biti, još da sam bože ružna, nisam se ni šminkala ni ništa, ne znam kako će biti, ne znam da ću okačiti, ali hajde da probam. Šta je radila? Mare će opet da probam, mnog sam okurila. Ćao ljudi, dobrodošli u novi dan, evo nas, šminkam se trenutno. Uzet ću malo tamniju nijansu jer su mi svi pisali da su u posljednje vrijeme mnogo svjetlo šminkam, pa rekao hajde da promenim. Uglavnom, danas snimam vlog i snimam određene TikTokove. Ovo izgleda katastrofa. Želim da vam kažem da je danas bukvalno filming day, želim da snimim 3 TikToka, želim da snimim jedan tutorial za YouTube, za TikTok dance. Ja nisam ono, kao profi plesač, ali sam naučila jedan ples i želim da radim tutorial ako neko od vas želi da snimi ples za svoj TikTok, da to imam. Tako da to ćete očekivati na samom kraju ovog videa jer znam da svi ne žele da vide tutorial za ples i ostavit ću taj segment samo na kraju, to jest na ovoj ovdje minutaži. Da prosto ne bih smarala ljude koji to neće da gledaju. Još jedna stvar, ne postoji, još jedna stvar. To je to. Uglavnom, šminkam se tamnije jer posljednje vrijeme sam se mnogo svjetlo šminkala. Tako da želim malo da eksperimentišem i onda krećem sa snimanjem TikTokova i evo me, nakon što sam se strijedila, snimila sam TikTok, znači koliko sam puta rekla reći TikTok u ovom videu, ja ne znam. Uglavnom, pošto je ovo vlog, ali nije standardan vlog jer naravno kod kuće smo, želim da vam kažem par stvari koje ja radim i da vam pokažem šta to učim kada je karantin. Prva stvar koju sam već rekla su TikTok dances. Nikada nisam imala vremena da sedem i da onako malo naučim kako se to radi. Uvijek sam osuđivala i pričala da ja nisam za to, da mi je to glupo. Druga stvar je jako zanimljiva i to je da sam krenula da učim španski jezik. Ne znam koliko će to trajati, da li će me to držati 10 dana ili ću stvarno naučiti. Učim ga pomoću aplikacije Duolingo, mislim da se tako zove. U pitanju je aplikacija koja izgleda ovako. Ovako se piše. Imate bukvalno sve jezike i vi napišete koje želite da učite i onda vam oni tako zadaju neke zadatke, uče vas reči i tako dalje. I jako interesantno, tako da ako imate višak vremena možete krenuti da učite neki jezik jer realno ko još ima vremena da onako u toku
školske godine, mislim naravno imaju ljudi vremena kada stvarno žele i kada se stvarno trude, ali većina ljudi nekako odlaže učenje stranih jezika jer imamo školu, imamo svašta nešto što nam je prioritet. Tako da krenula sam to da radim i glavni razlog zašto to radim jeste zašto sam gledala La Casa de Papel i Elite i obe serije su na španskom i toga mi se svidao taj jezik mnogo. Treća stvar koju želim da naučim jeste da napravim one pletenice, kako se zovu beše? Pa riblja kost, to je nešto što ja obožavam da nosim, ali nikada nisam naučila i ne znam kako se pravi, tako da odlučila sam da dok je karantin, dok sam u kući, da to naučim jednom za svagda da radim, da ne moram više da jurim ljude koji će to da mi radi ili idem kod frizera da mi pravi to jer je stvarno glupo i to svako može da uradi. Tako da to ću sada da uradim, upalit ću na YouTube-u i zajedno ćemo da učimo kako se prave pletenice. Sada ću da ukucam kako se pravi riblja kost. Da probavam prvo na srpskom, pa ako nema na našem, onda ću da onda ću da tražim na engleskom. To mi treba. Your body talks to me. It takes control of me. You make me crazier than a loser. Aha, ukačila sam sistem kako se radi. Nisam dobro uradila, ne znam s kog razloga nisam koristila ogledalo, ali ću drugu stranu na ogledalu. I trebalo malo lepše da sam krenula, ali kapiram sistem. Ljudi, pa uopšte nije teško kao što sam mislila, omaga, tako sam srećna zašto ovo nisam pre uradila. Idemo na ogledalo. Uvijek mi je, kad god nešto radim, mnogo lakše da radim to na desnoj strani, zato što koristim desnu ruku. Nisam levoruka i onda kad radim nešto na levoj strani, skoro se zbunim. Ali krećemo iz početka. Nešto nisam dobro uradila, ova strana mi je dalje bolja, mislim nije savršena. Ne znam, ne izgleda mi, nije mi to. Ali, to ću da radim danas. Još jedna stvar koju ću sad uraditi jeste da očistim onu policu gore. Zato što ima dosta prašine kad sam pre neki dan gledala ove knjige. Ovo su mi sve stare knjige kada sam bila ono mlađa. Da, moram to da očistim jer nije baš najčistije, tako da sad ću to da uradim. E da, kod kikica, ne sviđa mi se ovaj deo ovde. To... Bivalo da se sakrije, ali dobro. Pre nego što završim ovaj vlog i krenemo sa tutorialom, jeste da mi je jako krivo što nisam ponela više knjiga iz Beograda koje mogu da čitam i koje mogu da vam preporučim. Ponela sam samo jednu i to knjigu koju sam već čitala, čitam je po drugi put jer mi je mnogo dobra. Neću da pričam o njoj jer sam već pričala, to je ova knjiga, su što da ne. Drugi put je čitam za 2 godine, mi je jako dobra knjiga i da sam znala da će biti sve ovo oko karantina, ponela bih bukvalno, mislim znala sam, ali nisam znala da će biti tipa 2 meseca. Ponela bih bukvalno 10 knjiga i sve bih čitala i davala bih vam moje iskreno mišljenje i preporuke i savete, jer sad svi imamo više vremena da čitamo. Ali to nisam uradila, tako da nemam šta da vam preporučim što se knjiga tiče i jako mi je žao. To je to što se tiče ovog segmenta vloga, krećemo sa TikTok tutorialom, tako da moji TikTokeri, uživaj. Ok, upravo sam snimila dance i to za pesmu Super Lonely, kako se izgovara, ne znam. Ako znate, to je tako pratite TikTok, sigurno sam da znate koja je pesma u pitanju i koji je place u pitanju, to je ovo. Sad ja ću da smanjim pesmu da ne bi dobila copyright. To je ta pesma, ali smanjit ću zbog copyrighta. I hoću da uradim tutorial za to. Imate na mom TikTok akauntu koji je place u pitanju, tako da znaćete o čemu pričam. Jala jako laš pevam, ali nije bitno kada je tutorial u pitanju. Dakle, you're a bad thing, tu možete da se nasmijete, možete da otpevate to bilo šta. I onda ide ono... I know the fucked up... E,
Onda idete, možete ovako raditi ramenom, što ja nisam uradila jer izgledam kao kostur koji ima dezorijentisano rame, ali vi to možete uraditi, mislim, pravilo da se ovo uradi, a umjesto toga ili uradite ovako nešto, da sam vidjela da isto ljudi rade, ali ono što sam ja uradila jeste samo aplauz, jer nekako izgledam jako čudno kad to uradim, tako da, you're betting. I onda kad čujete onaj bubanj, anov, aj, up, uradite bubanj. Ne 100 puta, nego 2 puta, dakle ide your bad thing, pa onda ono i kad je to radite ili ovo ili to. Nakon što uradite bubnjeve, da, ono što je bitno jeste da vi ustanete, ukoliko želite da naučite ples, stavite telefon i negdje učite i ponavljate sve korake zajedno sa mnom, ovo je bukvalno čast. Nakon što uradimo bubnjeve, uradite ovako i onda kao jedan i po krug okrenete ruku. Dakle, bubnjevi ovako i onda vam je ruka ka gore i treba da uradite jedan krug i onda pola. Razumete? Kada kaže up, ruka treba da vam bude gore. I'm just a loser. Kada krene loser, treba da pokažete L kao loser i odavde, dakle, od vašeg tijela ka kameri i onda desno, levo, izvinite. Morate da slušate, dakle kad kaže loser, treba da se pokaže loser, ne valja ni pre ni posle. Tako da idemo iz početka. You're a bad thing, I know I fucked up. Jedan i po krug, I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Kada kaže to shouldn't be, treba da pokažete 2x-a, jer to kao znači ne bi trebalo budem s tobom. Kada prevedete na srpski, onda kao pokažete ne. I onda kad kaže guess I'm a quitter, ja sam vidjela da Charlie i svi rade kao nešto ovako. Treba da uradite ovako i onda kao pokažete ka tamo, zato što kao pokazujete na neku osobu s kojom ne bi trebalo da budete. Shouldn't been with ya. I onda kao ja, znači sa tobom ne bi trebalo da budem, razumete? Dakle, idemo iz početka. You're a bad thing. A vi radite ono što ja radim, razumete? Zamislite da ja pevam prelepo i da ovo pravo gore vraća. You're betting, I know a fuck, I'm just a loser, shouldn't be with ya. Slijedi nam ovaj pokret, dakle udarite u ovaj deo, kako se zove, kuk, jednom po drugom rukom, i onda uradite kao ovaj neki talas, nemam pojma šta je to. Guess I'm a quitter. I nakon što to uradite, treba da uradite ceo krug levom i desnom rukom. Nakon što okrenete 2 puna kruga, reći će while you've been out drinking, to znači dok si ti kao napolju i piješ, i onda treba da uradite kao ovo, to kao predstavlja da pijete nešto. I sad pravi oni plesači, bukvalno radi nešto s tijelom, skroz ga uviju, ja to ne znam i ignorišem, nego samo kao nešto ono zaigram. Bukvalno ne morate da budete ono 100% profi, zezamo se na TikToku. Tako da kaže, while you've been out drinking, I'll be here thinking, ili ne znam kako tačno idu reći, ali kad kaže thinking, uradi to kao twist i kao razmišljate. Prvo sa ovom rukom koja mi je tu, a onda sa ovom rukom. Dakle, uvijete i kao to uradite. Tako da to je ceo tutorial. Bojala bih da mogu da igram uz pesmu i da vam pokažem sve, jer bi vam bilo mnogo lakše, ali prosto možda mi obrišu klip zbog copyrighta. Tako da, sad ćemo da krenemo još jednom. Ako vam nešto nije, ja sam pogledajte sve ovo iz početka, ali stvarno nije teško. I'm just a loser, shouldn't be with ya, guess I'm a quitter, na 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 drinking, I'm just here thinking, i to je to. Tako da, jako je lako. Ja sam snimila sad za TikTok, imam 2, te snimila sam par puta, snimila sam 5-6 puta, snimite još koliko god puta da dobijete savršen rezultat. I imam 2 koje sam sačuvala, koje su mi omiljena i ne znam koje od ta 2 da objavim. To je to, ja se nadam da sam vam pomogla kod ovog plesa i nisam radila sve 100% pravilno, ali čisto da vidite pokrete kakvi su. Tako da, eto, to je to. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu i da je bio zanimljiv. I ukoliko želite još tutoriale, recite mi, jer meni je jako zanimljivo. Nikada nisam voljela da plešem TikTok plesove, ali sad kad je karantin i kad sam po cijel dan u kući, imam vremena da malo više proučim i vidim kako šta funkcioniše. Tako da, ako želite još tutoriala, tu sam da vam pomognem. I pišite mi također koje pesme mogu da snimim u budućnosti, pošto iskreno ne znam šta je aktualno, šta se pleše. To je to, vidimo se i čujemo se uskoro u novom videu. Ćao ljudi!